Pozdrav ljudi, dobrodošli u Minecraft preživljavanje epizoda 1. U današnjoj epizodi, prvoj u našem serijalu, objasnit ću vam kako da na jednostavan način preživite prvu večer u Minecraftu. Ono što je veoma bitno za početak jeste da se domognemo svih onih resursa koji su nam neophodni za preživljavanje. Jedan od tih resursa je drvo. Pomoću drveta pravimo sve one alate koji su nam potrebni da bismo preživjeli, odnosno da bismo lakše obavljali neke poslove. Posle drveta, najvažnija stvar koju ćemo skupljati jeste hrana, odnosno jesu hrana i kamen. Zašto prvo drvo? Pa od drveta pravimo sve ostalo. Znači, za početak, pritiskom na slovo E otvorit ćemo ovaj crafting grid, ja ga tako zovem, odnosno kocku, i ubacit ćemo sirovo drvo. Od sirovog drveta dobijamo kocke drveta, odnosno ja kažem daske. Daske su veoma bitne jer od njih sve kreće. Prvo pravimo crafting table koji nam je potreban da bismo pravili alate. Ja ću sada već unapred da napravim ono što mi je potrebno da bismo mogli da počnemo sa radom, odnosno proizvodnjom. Znači, postavit ćemo ovaj crafting table recimo ovde, nebitno gde, i levim klikom, desnim klikom kliknemo na njega. Kad ga otvorimo, vidite da ovdje imamo više polja koje nam omogućavaju da pravimo različite alate. Za početak moramo napraviti nešto od oruđa da bismo mogli lakše da sečemo drva, odnosno da kopamo. Za početak napravit ćemo jedan drveni kramp i napravit ćemo jednu drvenu sekiru. Uglavnom, znači od drveta još možemo da napravimo i ašov, ali ne vidim jednostavno zašto nam je on potreban, pošto po meni i nema neku baš toliku funkciju. Ja kopam uglavnom ili rukom ili krampom. Ok, napravili smo tri osnovna alata i pošto smo već tu, ja ću iskoristiti priliku da napravim vrata, da ne bih kasnije morao da ih jurim kad budemo trebali da se ulogorimo negde. Ok, ovaj crafting table mi ne treba i primetit ćete da se ponovo pojavio kod mene u inventaru. Ok, znači imamo drvo, ono osnovno što nam treba i sada trebamo da jurimo hranu i kamen, odnosno ugalj. Ugalj je veoma bitna stvar u Minecraftu, zato što sa ugljem možemo da pečemo meso i da pravimo razne stvari, odnosno sa vatrom. Za, recimo da kažemo neki primjer, kada pojedemo sirovo meso, ovi dole bataci, što ja kažem, se manje napune nego kad jedemo pečeno meso, odnosno to su energetski nivoji. Tako da je u svakom slučaju preporučljivije jesti prženo meso. Ujao, to zeka ukakio. Evo kako je brzo ovaj zec, nema veze. Zec sam sad nije bitan. Znači sad je bitno da pronađemo da pronađemo ugalj i da pronađemo naravno hranu. Što se tiče ovih modova Minecrafta, survival mod je definitivno najzastupljeniji i najjednostavniji za igranje. Nastavljamo dalje, ja sam morao da popijem vodu. Ovaj zec sam sad nije interesantan, znači kažem tražimo kamen, evo ga. Imamo kamen, gde je kamen, tu je verovatno i ugalj. Što se tiče ovih zecova, u Minecraftu postoje zecovi sa crveni oči i one su jako opasne, odnosno oni hoće da vas napadnu. Tako da obratite posebno pažnju. Da vidimo da li ovde ima kojim slučajem malo uglja za nas sirotane. Za sad nema ništa. Da se nadam da ćemo da ubodemo nešto. Ako ne ubodemo, menjamo lokaciju. Ne, za sad ništa. Za sad ništa od uglja. Ništa, ništa, ništa. Možda ćemo da ih vidimo odlično uglja. Ako ima, možemo da vidimo i na ovim stranama. Tako da onda samo potrebno da se negde popnemo. Nema veze. Došli smo do kamena. Ajmo sad dalje da probamo da nađemo uglja. Evo ga neki zecovi, kakvi ste bre. Ovde nemamo ništa.
potrebno je sad da nađemo ugalj. Da, ovo je definitivno zec Kenja. Idemo dalje. Da napomenem, znači klipove radimo u full HD-u na 30 frame-ova. E, evo i krave, odlično. Ovo, morat ćemo sad malo i krave da istumbamo. Dođi kravo. Trebaju nam krave, nam trebaju. Krave nam trebaju. I zbog mleka. I zbog kože. To je kravo, bravo kravo. Znači, trebaju nam krave, treba nam ugalj. Ovdje bi trebalo da ima uglja negdje, ne znam što ga nema. Evo ga, odlično, evo uglja. Ljudi, našli smo ugalj, što znači da će večeras ipak biti sve po planu kao što smo i planirali. Bože zdravlja što se kaže. Evo ga, idemo. Počinjemo sa iskopavanjem uglja. Još da ja uzmem kramp umjesto sekire, bilo bi dobro. Znači, sa svakim alatom se određeni materijal mnogo brže kopa. U ovom slučaju koristimo kramp da bismo iskopali ugalj. Pošto ćemo imati dovoljnu količinu uglja za večeras, veći deo posla smo odradili. Čak imamo i ovu piletinu koju ćemo posle da pečemo, pošto imamo uglja. Tako da, još je samo ostalo da imamo. Da, nemamo vunu. Trebali bismo naći ovce da možemo napravimo krevet. Kad imate krevet, mnogo brzo prođe vrijeme od jutra, odnosno od večeri do jutra. Jer bukvalno možete samo da legnete i da spavate. Što bi neki rekli, daj sikiru bre, sikiru. Odlično, jedna ovca ubijena. Odnosno zaklana, izvinjavam se ovcu. Ali, evo, još jedna, došla sama. Ajde bre. Ovce po drveću, pa to samo u Minecraftu može da ima. Samo u Minecraftu može da ima, evo ih ovce. Opa, sad sam se malo zveknuo, ali nema veze. Nema veze. Bitno je da mi uzmemo dovoljno vune, da možemo večeras lepo da pravimo krevet. I da možemo da spavamo. Dobro, evo sam izdeo bila pečurka preko čega sam prešao. E sad je poenta da odemo u neki deo mape, gdje je pogodno da napravimo tu našu kućicu za preživljavanje, odnosno za prvo večer. Imamo i ovu pečurku ovdje, imamo i prasiće, znači bit će hrane večeras, nećemo biti gladni, što je odlično. Dođi prase, izvini, moram da te prikoljem, što se kaže, okej. Okay. Moram nastavimo rukom, sad ne mogu da dođe bre, da ćeš bre, alo bre, ovo turbo prase neko jebote. Crkni bre, crkni, ali si jači od budaka, okej. Okay. Da vidimo samo koliko imamo vune, imamo 3 vunice, znači treba nam još vune ako hoćemo da večeras spavamo u krevetu. Treba nam još vune, da vidimo gdje je sunce, nema sunca, znači uskoro će da padne noć. Izgleda da ništa od vune nemamo, roknut ćemo još neko prase. Tako. A od ovaca nigde ništa. E, bruka. Bruka. Možda i nađemo neku ovcu, uspod da malo da potrčimo. U svakom slučaju bitno je da ovo sve završimo pre mraka. Samo što to u našem slučaju izgleda neće biti moguće. Da. Neće biti moguće, tako da ćemo mi morati pod hitno da se ulogorimo. Kao što sam rekao, najbitnije je da odete što višlje, jer na većim visinama nekako ima manje... Evo ih ovce, sad ste našle bre, u sred noći, dođi vamo bre, da te razbijem ovcu glupa. Evo ovčica, dođi vamo. Evo, sad kad krenu ove karakondžule, najebali smo. E, to je to, ništa. Da mi sad ovdje ne bi gubili vrijeme, počinjemo odmah da kopamo ovdje. Ja se nadam da će ovaj da izdrži, samo da se ukopamo unutra. Odlično. Stavljam ja vrata odmah ovdje i za sad smo sigurni. Sad možemo lagano da nastavimo sa kopanjem.
I pošto je sad kramp upravo otišao, a drugi nemamo, znači moramo prostavimo crafting table ovde i da napravimo drugi kramp. To neće biti problem, pošto materijala imamo. To je to. Uglja imamo. I sad nam fali samo... Da li je moguće da nemamo... Imamo drveta, kako nemamo? Imamo drveta, ali nemamo... Nemamo baklji, odnosno ovih štapića za baklje. Sad ćemo to da postavimo. Stavit ćemo gore uglja. Odnosno to ovako ide, pardon. Stavit ćemo gore uglja. I sad smo dobili baklju. Stavimo baklju ovde da nam bude malo svetlije. I sad možemo da nastavimo sa proširivanjem ovoga skloništa. Sad će već biti jednostavnije. Evo vidite sa kamenim krampom koliko se brže kopa u odnosu na onaj drveni. Tako da ovu baklju ćemo da stavimo jednu ovde. Ovo ćemo da uništimo, da nam ne smeta. I evo. Za prvo veče smo prošli sasvim solidno. Znači, naučili smo kako se prave osnovna oruđa i oruđa. Isti je princip, znači, kako se prave drvena, tako se prave i kamena, i metalna, i s dijamantom, i sa zlatom. E sad... ono što je bitno, vidimo ove dole što ja kažem batake. Potrebno je sada, pošto smo se već da kažemo smestili, da napravimo peć. Pećnicu, odnosno pećnica će nam omogućiti da pravimo razne materijale i da pečemo hranu. Kako se to radi? Znači postavimo pećnicu, kliknemo na nju desnim klikom i prvo ubacimo gorivo, odnosno ugalj. Zatim jednostavno, evo ga, bacamo svinjetinu gore i čekamo da se to ispeče. Kad se svinjetina ispeče, onda ćemo moći da jedemo. Evo ga, jedno parče je već gotovo. I obratite sada pažnju koliko će se ovih energetskih nivoa napuniti kada pojedemo parče svinjetine. Znači, bukvalno, skoro 2/3. Ok, sad ćemo da probamo ovdje da vidimo da li možemo da napravimo krevet, odnosno da li smo uzeli odgovarajuću vunu. Daske, evo ih daske su tu. Ok, odlično. Evo, imamo i krevet. Kad imamo krevet, to znači da ćemo mnogo lakše dočekati jutro, odnosno da nećemo morati da se smaramo. I ovu epizodu bismo mogli da završimo. U narednoj epizodi nastavljamo dalje. Znači, vidjet ćemo šta nam to još nudi ovaj najnoviji Minecraft. I istraživat ćemo svet. To je to za sada. Ja vas pozdravljam i vidimo se već koliko sutra. Prijetno, ćao!